koliko ste dugo u ugostiteljstvu i da čujemo vašu priču, kako ste ušli? Ja sam već od samog završetka škole radila kao kuvar, pomoćni kuvar, radila po raznim restoranima, kafićima i prošle godine suprug je uzeo sredstva za samozapošljavanje i odlučili da otvorimo naš restoran. Radili ste jedno vreme u Dimitrovgradu, sada ste ovde. Prosto interesantno je da ljudi čuju, pre svega mlade Romkinje koje bi želele da pokrenu svoj posao, da postanu preduzetnice, zašto da ne. Koliko je teško doći do tih nekih podsticajnih sredstava i te pomoći koja vam mnogo olakša celu ovu priču? Suprug je uzeo prošle godine sredstva za samozapošljavanje, ove godine sam ja uzela sredstva za zapošljavanje, tako da sad imam ja svoj restoran na moje ime. Pomogla nam je i help organizacija. Umeđu vremenu sam završila catering i preko organizacije Ternipe. Vi, koliko sam razumela kada smo se čule, vi planirate da širite ono što radite. Kako? Naravno, planiramo da proširimo naš restoran, planiramo da krenemo sa cateringom, da pravimo neki deal sa firmama, da proširimo naš asortiman, menija. Čisto da za one koji ne znaju kažemo šta radite ovde u slobodnoj zoni. Imate ovaj ugostiteljski objekat i svako ko dolazi u slobodnu zonu može da dođe ovde na doručak, ručak. Tako je, kreću ujutru kafice, doručak, posle toga ručak i... Do koliko sati radite? Od 8 do 3 radimo svakog dana, od ponedeljka do petka. Vikendom ne? Vikendom ne. Ali oni koji vas znaju, pretpostavljam da nekad i traže pomoć kada pripremaju neka slavlja, je li tako? Tako je, Bože zdravlje, planiramo i sa tim cateringom da krenemo i onda će tu sigurno da imamo više posla sa cateringom, jer tu su opet proslave, rođendani. Ovo nekako zahteva i određene standarde i malo je specifična delatnost kojom se bavite, ali je suština ovog našeg razgovora upravo da svaka ideja i svaka želja može da se ostvari ako tome jako stremite i naravno informišete se ko tu sve može da pomogne. Vama su pomogli HELP, Nacionalna služba, Udruženje Ternipe i vidim da planovi su vezani za ovu delatnost, nećete da je napuštate? Nećemo da napuštamo nikako, planiramo samo da smo sve jači i jači i da se borimo za to gde smo stigli već. Vaša poruka mladim Romkinjama, gde da se informišu o tim obukama, kako ste vi saznavali za to što je vama bilo potrebno? Nacionalna služba za zapošljavanje, internet, tu su svakakve neke stranice, udruženja žena, preduzetnice.